A nisi normalni, definitivno. Samo to mogu reći. Sada mi nismo teški kopse, malo da 40 tona. Gledaj ovo što je kamenje ponijelo jebote, gledaj ovu. Evo te, možda i friško jebote. Treba zatrpati, još šta nam i to treba. Onda jebe imamo tresanja, jest ćemo, ima da jedemo sad 2 svetice. Trešnje su pobaška, to potom. Nije ona pravi pauzu u materi, gdje izgleda. Šta će čovjek? Njegovo je isteklo, kaže, doviđenja, sretan put, jak sam stao. Mora se naspavati u ovoj prirodi, fino čim zrak, jevi ga. Vidiš ti gor snijega na brdu. Mi gor za njega ništa ne može skirati. A kako je krenulo, hoćemo. Idemo gor na brdu u snijeg, pa će nas naslikati, jevi ga. Ne moramo malo kurti. Evo ja sad snimam ovo što idemo uzbrdo ovdje gore. Htjela zaboravi dole kad sam išao kroz ovaj kanjon, ono je trebalo snimiti. Joj što smrdi točkovi brale. Ne se disat jer ovdje smrdi bog te evo da. A znaš šta bi odozgo što se spuštaju koče puno i onda jebu kočnice. Znači pogotovo nijako nema kartera, nema tu šta. Pa kako čeče. Ovo je sreća što je 6. mjesec, a ne do Bog da smo u 3. u krenu. Ovi ne mogu ići jebote, ne mogu. Šta misliš da i prestignemo ovdje, a? No zdravi, ja nemam pojma šta je gore, će neko opet. Let ne znam, ništa ne vidim je bajga. Nećemo, ajde za njima ćemo polako. Uzgo neki ide, dok stoji ili ide, ne znam ja. Ja stado skroz. Gledaj ovamo Željko s ove strane. Ne može ovaj Euroteković, on je težak, ajmo i obići ovdje, ej. Stane evo majku svoj kad prešao tamo. Zato sam rekao da ih zunemo, ali... Otpade mi navigacija, jebote nebo. Otpade mi, rekao, navigacija. Koji njoj nije odgo nego dio je ovaj zrak. Ja, brda majko, moja mila.
evo ovdje snaja piškit. Zaćemo mi gore bliz njega. Ovdje je snajka piškit, jesi vidio? Na njega pasu u prirodnim ljepotama. Rotaciju pao, da? Ma javi ba, ništa ne pali, taki.